Marija, a NIKKA. Nika Kovačević je sa nama, dobro nam došla, a tu je i društvo, oformili ste vaš, pa da kažemo, bend. Tako je, hvala na pozivu, dobar dan svima. Drago nam je što imamo priliku da budemo kod vas i da predstavimo Nika Kvintet i ono što radimo i ona, da kažem, vrsta muzike u koju smo mi zaljubljeni i koju pokušamo da predstavimo na jedan nov način. Koja je to muzika? Nedavno ste učestvovali na jednom festivalu, a pripremate se i za avgust za Nišvil. Tako je, u ovoj smo, da kažem, formaciji od januara ove godine, tako da smo relativno mlad bend, može se reći. Nastupali smo nekim, da kažem, gradskim dešavanjima do sada i u jednom projektu koji je upravo slovio najbolje iz Srbije. Tako da smo u okviru tog projekta samo pripremali i realizovali srpske najlepše pesme u nešto modernijim aranžmanima. Volela bih da najavim da ćemo naravno u toku čitavog leta zapravo biti isto deo nekih beogradskih manifestacija, a u avgustu mesecu nas očekuje ono što s ponosom mogu da najavim, a to je učešće na velikom internacionalnom jazz festivalu Nišvil i nadam se da ćemo za tu priliku pripremiti nešto što onako prevazilazi okvire srpske muzike i da ćemo na tom festivalu predstaviti onako balkanski duh. Želimo da bude onako kako vi želite i sada slušamo dve pesme. Izvolite, Nika i njen bend. Oh